На основу Закона о становании и održавании сграда је урађен правилник о критеријумима за утврђивање минималних износа за текуће инвестиције на održавање стамбених заједница, који је нама прослеђен у току прошле године, и ми смо на основу тог правилника донели, били у обавези, понављам, да донесемо одлуку u kojoj su precizno utvrđeni kriterijumi na osnovu kojih se određuju troškovi investicionog i tekućeg održavanja u stambenim zajednicama. Mi smo na osnovu ovog pravilnika bukvalno prepisali, da tako kažem, ove kriterijume i uzeli čak i one minimalne iznose koje treba da propiše o raspon kriterijuma koje propisuje lokalna samouprava. Tako da, na osnovu ove odluke su svi upravnici i profesionalni upravnici u obavezi da određuju iznose za investiciono održavanje. Znači, investiciono održavanje, ponovit ću, su sredstva koja se prikupljaju na tekućem računu stambene zajednice i koriste se za veće radove, znači, da li je to u pitanju popravka ili zamena krovova, uređivanje fasade i tako dalje. Sama reč kaže investicija. Tako je, sama reč kaže. I to je iznos koji se određuje na osnovu obrazca koji je dat u odluci, određuje se po kvadratnom metru stana i množi se sa kvadraturom svakog stana. Troškovi tekućeg održavanja su takođe precizno dati kriterijumi na osnovu čega se izračunavaju. Tekuće održavanje, ponovit ću, spada sve ono redovno održavanje stambene zgrade, ukoliko ima lift, znači popravka i održavanje lifta, sitne popravke, farbanje, krečenje, neko manjeg obima. I taj iznos se na osnovu datog obrasca obračunava po stanu. Do sada su iz naših saznanja po stambenim zgradama različito odlučivali i različite iznose izdvajali za određene troškove ili negde nisu ni izdvajali, nego su od slučaja do slučaja prikupljali sredstva. Upravo je cilj ovog zakona i svih podzakonskih akata bio da stanari svakog meseca izdvajaju određene iznose kojima će se pokrivati i tekući održavanje, da tako kažem, tekući rad u zgradi i akumulirati određena sredstva za veće investicione zahvate. I ono što je isto važno, to sad zavisi od stambene zajednice. Ako je profesionalni upravnik, onda se on plaća opet na osnovu datih kriterijuma. Ako je iz redova stambene zajednice, onda se donosi odluka već i možda se plati, a i ne. Tako je, profesionalni upravnik je lice koje je plaćeno i znači stambena zajednica, ukoliko angažuje profesionalnog upravnika, sa njim sklapa ugovor i određuje se naknada koja se njemu mesečno izdvaja po stanu. Upravnici iz redova vlasnika stanova nisu plaćeni, ali je zakon dao mogućnost da sami vlasnici stanova na sednici skupštine stanara odluče ukoliko žele, naravno, da to lice koje obavlja poslove upravnika ima određenu mesečnu naknadu, obzirom da ta osoba stvarno ima realne troškove i u većini stambenih zajednica, ono što mi znamo, su sami stanari se složili, odnosno vlasnici stanova su se složili da određeni iznos mesečno izdvajaju. Ti su rasponi različiti, kažem, sve to zavisi od samih vlasnika stanova. I na kraju da vas pitam, s obzirom da kada se već zakon implementirao, neke su stambene zajednice reagovale na vreme, brže, neke sporije, davali ste rokove, produžavali ste rokovi, da li sada je sve to usklađeno sa zakonom? Pa ja mogu da kažem da smo mi dosta dobro uradili samu registraciju stambenih zajednica i da smo u ovom trenutku pokrili ceo grad, odnosno sve stambene zajednice su registrovane, osim nekoliko pojedinačnih slučajeva gde imamo neke nedostatke u podnetoj dokumentaciji, ali kažem, radi se uglavnom o manjim stambenim zajednicama i sukcesivno sa završetkom određenih objekata, odnosno stambenih zgrada, se vrši po useljenju njihova registracija. Tako da, mi ukupno u ovom trenutku imamo registrovane 177 stambene zajednice,
To ne znači da mi u Pirotu toliko zgrada imamo, ponovit ću iz prostog razloga što određene stambene zajednice sa više ulaza mogu da registruju posebnu stambenu zajednicu za svaki ulaz.